Zdravo dragi moji, dobrodošli na kanal Male brze kuhinjice. U ovom videu pravimo najmekše piroške bez čekanja, jako brzo spremne, toliko ukusne, prste da poližete. Ovdje sam prvo izlupala 2 jaja, dodala sam 150 ml jogurta, malo soli, 1 kašiku, a zatim sam dodala 350 g brašna i 1 prašak za pecivo. Umesite testo, vi već vrlo dobro znate i moji prethodni videi, ja uvijek ovako radim, prvo umešam sa špatulom da se to sve nekako sjedini, meni je tako najlakše. Kada se sve sjedini, kada se ne lepi, kada bude jednostavno i lako za rad, onda ja nastavljam da mesim i sa rukama i to meni bude pun pogodak. Ono što je jako bitno kod ovog recepta jeste da ne čekate ništa da se testo digne, da odstoji, ništa nije potrebno, zaista samo ovako malo premesite. Nije vam potrebno više od 10 minuta. Testo treba da bude ovako mekano, vidite. Nemojte preterivati sa brašnom. Ja sam prvo dodala 350 g brašna, a onda sam dodala još 50 g brašna. Malo pouljite podlogu i znači ništa ne čekamo da se testo digne, ništa ne stoji. Odmah možemo da uzmemo da razvijemo testo. Malo sam nauljila podlogu. Sada ću ovako da premesim testo, malo samo, znači ništa preterano. Sada ću pripremiti nadev. Što se tiče nadeva, ja ovdje koristim sir trapist, rendam ga na ovo dosta sitno rende, možda imam tu nekih 70 g trapista, možda i manje, vidite neki mali komadić i ne treba vam više. I ovdje imam pečenice, pa također možda nekih 70 g, možda ni toliko zaista. Vi možete da koristite ono što najviše volite da jedete, to koristite. Sada ćemo razviti naše testo. Samo malo blago pouljite oklagiju da vam se testo ne bi lepilo slučajno za oklagiju i onda ovako pokušajte da razvaljate u pravougaonik. I sada ćemo podeliti testo, ja ću ovdje dobiti 10 pa gotovo jednakih pravougaonika i sada ćemo filovati. Ja volim da piroške stvarno budu punjene sa sirom i sa nekom vrstom, da li šunke ili sada sam trenutno imala dimljenu pečenicu. Volim kada su one zaista punjene, kada ih jedete onako da budu pune. Vi ako ne volite tako, vi možete naravno i manje fila. I sada ih ovako zavijte. Nije tu ništa komplikovano, samo ovako, evo ga, samo ovako pokušajte nekako da spojite te vrhove da vam ništa ne ispada. Zaista ništa komplikovano, stvarno. Vidjet ćete, ako isprobate ovaj recept, zaista ništa nije teško. Svako ovako zarolajte i onda stavite u tiganj ulje, sačekajte da se dobro zagreje, a onda sam ja smanjila temperaturu od 3 na 2 i pekla sam možda nekih 2-3 minuta na jednoj strani, 2-3 minuta na drugoj. Kada su ovako dobile zlatno-žutu boju, onda su bile i gotove. Ne volim kada su prepečene i izuzetno su mekane. Evo, verujte mi na reč, ja ću sad pokušati ovdje nekako da vam to demonstriram i prikažem. Toliko su mekane, naravno unutra sastojci, pa ja ne znam da li ima neko da ih ne voli. Zaista fantastično, tako da ja vam od srca preporučujem da isprobate. U ovom videu pokazujem vam kako možete za svega nekih 10 minuta da spremite odličan obrok, bilo to večera, doručak, zaista nešto fantastično, jako mekano i ukusno. Vidjeli ste da sam na samom početku izlupala 2 jaja, a zatim sam uzela oko 7-8 češnja belog luka i sada je to potrebno sve dobro izblendati ili izraditi štapnim mikserom.
dodala sam jednu kašičicu soli i 150 ml jogurta. Pa ćemo da sjedinimo sve ove sastojke i da ih jako lijepo promešamo. Ja uvijek kupujem malo pakovanje jogurta u čašicama jer nikad ne znam kada ću pripremati ovako nešto, tako da predlažem i vama. Dodajte malo svežeg peršuna ako imate ili nekog drugog začinskog bilja. Ako nemate, može da posluži naravno i suvi. Promešajte i sada na ovu količinu je potrebno oko 300 grama brašna i polovina kesice praška za pecivo, pa sve to promešajte. Najbolje bi bilo da brašno dodajete postepeno, zato što ova smesa treba da ostane jako mekana, pa da ne kažem pomalo i lepljiva. To vam kažem iz razloga što želim da kada pripremite i vama ispadne ovako mekano, tako da dodajte postepeno otprilike 300 grama brašna na ovu količinu dovoljno. Vidjet ćete sada kada ja budem izradila testo kako ono izgleda i vidjet ćete da se ono pomalo i lepi za ruke i tako i treba da bude da bi, kažem, ostalo mekano. Evo, sada ću malo da izradim sa rukom i vidjet ćete kako mi se blago lepi za prste i to je odlično. Sada uzmite i pobrašnite vašu radnu podlogu sa vrlo malo brašna, vidite otprilike koliko ja koristim, možda ukupno nekih 20 grama, pa onda uzmite i blago samo premesite ovo testo. Namjerno sam u potpunosti usporila video da možete lepo da vidite, znači samo malo blago premesite da se sve lepo sjedini. Nema potrebe da dodajete mnogo brašna, tek toliko da možete premesiti. Vidite, više se ništa ni ne lepi za ruke, a testo ostaje jako mekano. Izradite ovako kao jednu lopticu, pa onda uzmite i ispod samo malo pobrašnite. Mi ćemo sada da razvijemo testo da se ne zalepi, znači vrlo malo brašna pospite po podlozi i malo odbore, pa onda uzmete oklagiju i ovo testo izradite u krug. Ja ću ga izraditi na otprilike prečnik mog tiganja, pošto ćemo pržiti ovo testo, tako da ću otprilike izraditi na veličinu mog tiganja. Otprilike evo to ovako izgleda. Izradite u krug, sad ću vam prikazati debljinu, znači malo je deblje testo i sada ga podelite. Ja ću ga podijeliti na 8 delova, vi možete naravno ostaviti ovako i na 4 kako volite, kako vam se najviše sviđa. I sad ću vam pokazati koliko je testo mekano i ostavite ga da tako bude. U tiganj ulite malo ulja i zagrejte ga na neku srednju temperaturu, nemojte da bude mnogo jaka vatra, neka bude srednja. Poređajte ih sve, a onda ih ispecite otprilike nekih 5-6 minuta sa jedne strane i 5-6 minuta sa druge strane. Kada ćete znati da je gotovo, kada vam ovako ovaj donji deo dobije zlatnu žutu boju, onda samo preokrenite i, kažem, pecite tako još nekih 5-6 minuta i zaista će biti zlatno žuti kao dukati, a izuzetno mekani i fini, što ćete vidjeti u ostatku videa. Ovo je kao neka vrsta i metica. Po meni odličan recept, kažem, izuzetno brz. Praktično nisam uopšte ni ubrzavala video, a vidite koliko smo brzo spremili. I evo, sada ćemo da zajedno isprobamo koliko je to mekano. Možete da poslužite uz jogurt ili neki suhomesnati proizvod. Odlično je za doručak, večeru, neki drugi obrok. Tako da nadam se da će vam se ovaj recept dopasti i da ćete ga isprobati. Pišite mi vaše utiske da li pravite nešto slično. Aroma i ukus su zaista fantastični i obožavam kada spremam nešto sa belim lukom. Bude jako, jako fino, tako da ako niste pravili nešto slično, obavezno isprobajte. Hvala vam mnogo što ste pogledali ovaj video. Javite mi vaše utiske i ljubim vas sve puno.